On je crn. Da. A gde je on? Gde je on? Tu. Šta radi on tamo? Pesubere. Pere sudove. Da. Sudove pere. Da. Jao. Je on veliki, Deda Mraz? Da. Bože. Ima mamu. On ima mamu? Da. I? Tu neka. Otišao kod njega? Da. Kod kog? Kod koga je otišao? Deda Mraz. Deda Mraz? Tu je. Tu je. Pita. Napasi mene. Da ne plaši tebe? Da. Svoju mater. Da mu psuje mater? Da. Jebem ti mater, Deda Mrazu. Aj, kaži mu ti. Ud. Lud? Da. Ude. Paži ga. Da. Plaši ga. Pa što radi on tamo? Još je u kujni? On je još u kujni? Šta radi u kujni on? Šta radi on u kujni? Seza. Zeza te? Da. Kako te zeza? Da. Jel ti kaže on nešto tebi? Čiha! Šta ti kaže Deda Mraz? Ali udi. Šta radim? Udi. Ludi? Razi udi. Ludi! Evo, rekla sam. I šta još da mu kaže? Gde je on sad? Još je tu? Da. Nije otišao nigdje. Kun. U kujni? Evo ti evo. Evo, jače mi kaže da čuje. Deri se na njega. Evo ti evo. Viče na njega. Viče. Kun. Tu u kujni? Pet pasa ima ti. I Pepa prase ima tamo. Ba! Si ih uplašio? Da. A ti? Ja da ih uplašim? Ba! Pici. Da pričam sa njim? Da. Šta radiš, Deda Mraze? Si čuo šta je rekao? Pice, mama. Piše. Pice. Da pričam. Deda Mraze, šta radiš? Kaži mi, bre, šta radiš? A, pereš subere. Vidite, Dede Mrazo. Da ga bijem? Da. Prebila sam ga. Kak je? Kak je lep. A? Šta si rekao? Kak je? Kako je lep? A ti ne smeš da ideš tamo? Pice. Da pričam. Deda Mraze, šta radiš? Pere sudove. Pice. I šta radiš ti tamo? Nemoj da pereš sudove, opraću ja. Opraće mama sudove. Nemoj ti da pereš, da se kvasiš, hladna voda. Evo, rekla sam. Aj, kaži mu ti. Ana voda. Bez puks. Ne znam ti. Ne? Pice. Ja da pričam? Da. Pa neću da pričam sa njim, dosadan. Pričaj ti. Desi. Dede Mrazo. Nemo kasi. Pice. Ba. Pice. Ja da pričam. Da.
Deda Mraze, nemoj da se kvasiš. Pričaj bre nešto. Šta ima novo? Pa gde ti je mama? Kaži mu, neka ti mama pere sudove. Kaži mu ti. Da ga uplašim. Ba! Ba! Kako je lep. Smeš da ideš ti u kujnu? Idi u kujnu. Idi. Što? Picaj. Ma neću da pričam sa njim. Picaj. Šta da pričam sa njim? Deda Mraze, hoćeš da ti ugasim svetlo? Hoćeš da ti ugasim, mama, svetlo? I da ti bude mrak i da te pojede goga? Picaj. Deda Mraze, ne skreći. Da mu pevam. Sa staze, ne oklevaj, ne dremaj, već poklone spremaj. Dođi kod Mihajla, on je dobar dečko. On će biti dobar, pravi mali dečko. Uzdiš. A što uzdišeš? Picaj. A idi ti u kujnu, uvati ga za jakno i izbaci ga. Hajde, idi u kujnu. Ne snimaš lice. Picaj. Ajde, idi u kujnu, uvati ga za jaknu i kaže marš napolje, izađi napolje na sneg. Ne znam, napolje. Pa idi u kujnu slobodno. Idi slobodno u kujnu. Idi. Se plašiš ti? Da. A što? Idi bre. Ne smeš. A? Idi u kujnu. Idi. Neću, a što nećeš? Ti se plašiš Deda Mraza, utata. A ti kaže da je tomato. Da ga gađam? A ti ne sapu. Radiš. Šta da radim? Ne sapu. Gadaš. Loptu? Da. I da ga gađam? Da. Njega? Da. Sa loptom da ga gađam? A on će post da plače? Pitaj ga, hoće da plače. Bi mama. Če te bije mama, kaži mi. Otac, bi mama. Bez subere. Šta ti je rekao? Ne sapu. Slobodno. Slobodno? Ne sapu, slobodno. Idi ti donesi loptu. Evo. Evo, donesi loptu. Snimaj mu facu, znaš ko je... I ustima i sve A oči. ti kažeš. Koga da gađam? Gađi ga ti. Brzo, gađi ga ti. Evo. Si ga pogodio? Da. Idi slobodno u kujnu, slobodno. I udari ga, šutni ga jednom u dupe. Ovo je ti gona. Ne. Jesi mu rekao? Da. A šta radi on sad? Super. Opet on pere sudove. Da. Uzi. Idi. Idi ti. Ju! A ti kažeš. Ja da ga gađam? Da. Daj, mama će da ga gađam. Nemoj da pereš sudove. What? Ha? Ti, pa polako. Nemoj da se plašiš. A što se plašiš ti? Što se plašiš? Jo, ti bežiš od njega. Ti kažeš. Da ga gađam. Deda Mraz. Dođe. Opa. Možemo buđi gore. Ti kažeš. Neću, pričaj malo sa njim. Deda Mraze. A ti kažeš. Gađi ga ti. Ma nema Deda Mraza, nema. Otišao je on. Jel otišao? Jest, nema ga. Idi pustiti nama muziku tamo.